Imaju, da kažemo, kaiše umjesto amortizera, bebe lepo spavaju u njima, ali ako primetiš, ne mogu da se okreću. I onda kako moraš da, molim, dozvoli mi ja ti pokažem, pošto je princ Charles se vozio u ovim kolicima, znači moraš da pritisneš, okreneš i onda da polako kreneš i oni imaju taj, vidiš, taj specifičan moment. Deca ih stvarno obožavaju i iskreno zanimljiva stvar je, pogledajte, molim vas, koliko je dubok ovaj deo. Da li su bebe bile veće ili šta se dešavalo, ja ne znam, ali su... jako su, inače, nepraktična, ali su jako, da kažemo, to je neka vrsta, ovo su prva kolica koja su opstala iz tog perioda i ovaj brend je jako popularan i svi su me razapeli zašto sam uložio u njih. Koliko si uložio? Pa ona otprilike košta oko 6.000 eura, znači ta neka osnovna serija, ali zanimljiva, i plaćaš dodatak svega posebno, ali otkud vi znate kad postane antikvitet, posle 200 godina, ja ću ih prodati.